Uroš nekad i Uroš danas. Uvek sam se trudio da sebe usavršavam, da iz godine u godinu budem bolji, bilo na privatnom, bilo na poslovnom planu, ali nekako kada sebe analiziram, evo, danas, sad i pre 10 godina, mislim da mi se ozbiljno skratio fitilj, to jest da postajem brže nervozni, da dobijam neku dozu cinizma, da lakše planem, ali osim toga trudim se i mislim da sam relativno ostao isti. Prelomni trenutak koji je napravio razliku? Prelomni trenutak, pa to je bio period, recimo 2-3 nedelje. Sećam se tačno kada sam nekako u istom vremenu se odvojio od svojih roditelja, krenuo da živim sam i dobio kucu, mopsa, kafua. Tako da prosto mislim da je to taj period kada sam rekao sebi više nema šale, zezancije, sad stvari kreću na ozbiljnije. Šta je označilo tvoju karijeru? Pa mislim da tek treba uloga da dođe koja će označiti moju karijeru, pošto sam još uvek mlad glumac, ali eto, ako bih mogao da izdvojim, za sad mislim da zbog popularnosti i veličine projekta najviše ljudi me prepoznaje iz Montevidea, uloga Đokice Vujadinovića, tako da rekao bih onda to. Srpska umetnička scena, mesto pozitivnih ili negativnih iskustava? Pa i jednog i drugog, i pozitivnih i negativnih, samo čovjek treba u sebi napraviti balans i odabrati ono šta će mu više prijati. Meni prijaju više pozitivne stvari, tako da se trudim da negativne izbacim, zaboravim, ne gledam, a osvrnem se na pozitivu. Da li se sa stilom rađamo ili ga je moguće izgraditi? I jedno i drugo. I rađamo se i moguće ga izgraditi, s tim da naravno kada se rodimo sa stilom to je ono pravo i autentično, ali dobro, ko zna, on može i da primeti ko je naučen ovaj stil, ali što da ne, i jedno i drugo. Po čemu prepoznaš ženu sa stilom? Ženu sa stilom prepoznajem po njenom držanju i po tome što šta god da obuče, na njoj deluje kao da je ono tek izašla iz neke jesenje, letnje ili prolećne kolekcije, kataloga i tako dalje. Po čemu prepoznaš muškarca sa stilom? Pa slično kao i za ženu, s tim da muškarac treba da ima malo čvršći stav i da se također nosi sa svojim habitusom kakav jeste. Šta ženu nepogrešivo čini ženom? Ja mislim, Boga mi, teško pitanje. Ja bih rekao šarm, lakoća pokreta i istrajnost. Šta muškarca nepogrešivo čini muškarcem? Stav, osjećaj za druge i prosto da brani slabije od sebe. Brend po svaku cenu ili dobro stvar anonimus proizvođača? Nemam, nisam ljubitelj nekih brendova po svaku cenu, ili što bi rekli u današnje vreme, ono must have. A što se tiče nekih brendova, mislim da je Sud Srbija generalno mesto i zanatlija i radnika, tako da rakije ima na svakom koraku, dragi Šumadici, nije tačno koji proizvođači, ne znam, ali uvek je treba probati, tako da recimo rakija. Najveći skandal majstor srpske estradne scene? Ne pratim nešto previše našu estradnu scenu, tako da mislim da nisam baš ni kompetentan da dam odgovor na to pitanje. Ima li estrade među glumcima? Pa sad verovatno ima, ali još uvijek je nisam okusio. Osoba koja opstaje u vremenu i izaziva tvoje poštovanje? Što se tiče mojih kolega, glumaca, postoje dosta ljudi kojima se ja divim i koje poštojem, ali naravno bih izdvojio jednu koja je vanvremenska, a to je gospodin Vlasta Velisavljević. Čiju pesmu voliš da zapevaš onako sam za sebe? Pa zavisi od trenutka, od raspoloženja i doba dana, ali obično volim da zapevam nekad uveče neke stare kafanske pesmice da ih preučim sam za sebe, a zavisi takođe od projekta koji radim, pogotovo u pozorištu, pošto imamo dosta songova i koreografija, obično uzmem pa preučim neki song aktuelne predstave koje tada radim. Koji je najveći izazov za ženu danas? Najveći izazov za ženu je ostati žena, uvek imati vremena za svog čoveka, a takođe i svoju karijeru držati na jednom zavidnom nivou. Koji je najveći izazov za muškarca danas? Slično kao sa ženom, samo što još mora da se bori i da zaradi što više para da bi žena i on lepo živeli. Šta nikada ne bi volao da tvoja partnerka uradi? Pa, logično da mi slomi srce, sad naravno postoje različiti načini za to, ali ne bi voleo da me onako do koske razočara i izneveri. Šta bi voleo da tvoja partnerka uvek nepogrešivo prepozna? Da prepozna kada sam tužan i da prepozna trenutak kada može da me pita razna škakljiva pitanja.
Da li si romantičar ili praktičar? Ja mislim i jedno i drugo, ali da sam za nijansu više praktičar. Šta je za tebe sreća? Za mene sreća kada je moja porodica zdrava i kada su srećni ljudi oko mene. O čemu najviše brineš? O zdravlju svoje porodice. Da li postoje momenti u životu zbog kojih se kaješ? Postoji, verovatno, ali ne mogu trenutno da setim tačno šta, tako da obično gledam da kroz život prolazim, ne osvrćujući se na to šta je bilo, na te neke loše stvari koje bih promenio. Verovatno ih nema mnogo, ali ako sam nekom nešto učinio, nažao, sigurno nije bilo namerno, tako da eto, izvinite. Momenti u životu kada si bio ponosan na sebe? Ponosan na sebe sam bio kada sam se zaposlio i kada sam uzeo kredit za stan. Omiljeni deo dana? Omiljeni deo dana, bilo koji deo dana kad završim sa svojim obavezama i probama i znam da do sutra nemam ništa. Omiljeno piće? Čaj. Omiljena hrana? Uf, ja sam gurman i strašno volim da jedem, volim sve da jedem, svaštojecam. Najveći sam ljubitelj ove srpske kuhinje, ali ako bi baš morao da izvam nekih par jela, sigurno bi to bila bakina, čorba i sarma i mamine bolonjeze. Film koji bi mogao uvek iznova da pogledaš? Uf, ima takođe dosta filmova koje bih stalno mogao da gledam. Eto, izdvojio bih naš, kad porastem, bit ću kenguri strani, Ananas Express ili ti Pineapple Express, pošto su šaljivi, duhoviti, uvek me oraspolože, vrate osmeh na lice i vraćaju me u neka bezbrižnija vremena, ono kada sam počinjao da ih gledam. Najznačajnija stvar koju si naučio od roditelja? Da treba biti istrajan u tome što radim, da treba biti dobar, da stalno treba tražiti pozitivu u životu i trujiti se da svoj posao uradimo najbolje što možemo, s tim da nikog drugog ne ugrožavamo, nego ako možemo, pomognemo. Kako opstati i trajati u Srbiji? Pa, teško, ali vredno boriti se. Kako opstati i trajati u odnosima prijateljskim, emotivnim? Pa, takođe teško i takođe se treba boriti, i to još i više, pošto pravih prijatelja ima malo i oni koji imamo ne trebamo ih izgubiti. Kako izgleda živeti pod budnim okom medija? Pa još uvek ne mislim da sad živim baš pod budnim okom medija ili da sam sad nešto preterano popularan pa da ne mogu normalno da izađem na ulicu. Sad je sve super, nemam nikakvih problema. Ljudi me tu i to malo prepoznaju na ulici, malo u autobusu, tamo kod mene u kraju. Ali za sad je dobro, nisam imao nikakvih negativnih iskustava. Da možeš sve iznova, da li bi odabrao isti put? Da.